Dušan nam je tu, on se u to razume. Dušan Marjanović, veza nam je valjda bolja sad. Dušane, da li se čujemo? Dobro jutro, dragi koleginice, vama dobro jutro, naravno i svim našim gledalcima. Kada već spominjete to da mnogi komentarišu da je za Zvezdu bolje da igra Ligu Evrope nego Ligu šampiona, to je upravo bilo moje jučerašnje pitanje na konferenciji za medije koje je bilo upućeno Vladanu Milojeviću. Naravno, odgovorio je sasvim i logično da je za Zvezdu bolja Liga šampiona, kao što svi očekujemo da se večeras plasira i da prođe ove kvalifikacije ili ti play-off. Veći je novac, veća je dobit, što samim tim i želimo naši Crvenoj Zvezdi večeras da prođe dalje. 21 čas, stadion Rajko Mitić, Crvena Zvezda Bodog Limit. U prvom meču je bilo 2-1. Nadamo se da će Crvena Zvezda uspeti večeras da prevaziđe to sve. A od 18 časova pratimo i drugu revanš utakmicu koja se igra u Belgiji, naravno, između Genta i Partizana. 1-0 je bilo u prvoj utakmici na stadionu u Humskoj. Vidjet ćemo šta će Partizan uraditi tamo. Navijamo, naravno, i da crno-beli prođu dalje. Što se tiče nekih servisnih informacija, u noći za nama hitna pomoć je intervenisala 94 puta, od toga 27 na licu mesta. Desile su se 4 saobraćajne nesreće, od toga 3 osobe su lakše povređene, puštene su na kućno lečenje. Što se vremena tiče, 21 stepen trenutno u našem glavnom gradu, po rečima meteorologa, pre podne sunčano, a onda u drugom delu dana možemo očekivati na oblačenje i kišu praćenu pljuskovima i grmljavinom, tako da eto, negde, ako idete večeras na stadion Rajko Mitić, ponesite neki kišobran ili bilo šta što vas može zaštititi od padavina. Što se saobraćaja tiče, kao što možete i da vidite iza mene, odmori su polako gotovi, što je negde i rezultiralo povećanom broju vozila na beogradskim ulicama. Savetujemo našim građanima da krenu 15-20 minuta ranije nego što je to bio slučaj pre nekih mesec dana. E sad, takođe bitna jedna informacija, u sekretarijatu za saobraćaj najavili su da će se tokom nedelje biti zatvorene pojedine trake kako bi se posao završio. Pričamo, naravno, o kružnom toku kod tržnog centra Ušće. Juče ujutru za saobraćaj je bilo otvorena dve saobraćajnice ili ti saobraćajne trake u oba smera, a ovaj režim trajeće do večeras, tačnije do srede uveče. Tokom vikenda bila je otvorena samo jedna saobraćajna traka ka centru grada, dok su ka Novom Beogradu vozači na raspolaganju imali dve trake. Ono što takođe cela Srbija očekuje željno jeste i drugo kolo US Opena, a za sve vas koji niste informisani, naš Novak Đoković će u noći između srede i četvrtka, tačnije sredu na četvrtak, igrati protiv Đereja, to drugo kolo US Opena. Gledat ćemo srpski meč, gledat ćemo srpsko nadmetanje, ali naravno ne bismo da umanjujemo Lasla kao potencijalnog protivnika koji može da prođe dalje. Ipak svim srcem ćemo navijati za našeg Novaka. Šta da radimo? Posle onog osmeha širokog u Parizu, očekujemo još širi osmeh u Americi, tako da ako neko bude bio u prilici da isprati 2:30 nakon ponoći, Laslo Đere i Novak Đoković igraće drugo kolo US Opena. Ako, koleginici, imate možda neko pitanje za mene, stojim naravno na raspolaganju kao i uvek, ako ne, to bi bilo to. Studio. To bi bilo to, jedino što možemo da te pitamo jeste hoćemo li zajedno večeras na Marakanu. Pa, obaveze nalažu nešto drugo, ali ako budem stigao i budem bio u prilici, doći ću da podržim fudbalski klub Crvena Zvezda da prođe dalje. Inače, moram pohvaliti i moj fudbalski klub Zemun, koji se grčevito bori na početku. Izgubio je poslednjem kolu 2-0, ali nadamo se da će se kockice sklopiti i da će fudbalski klub Zemun zaigrati onako kako svi očekujemo i da će se naredne sezone vratiti u Superligu Srbije. Studio. Hvala puno, Dušane, sjajno uključenje.